Pozdrav ljudi, evo nas na polju. Leo će da dobije keksiće. Evo ga, prevrnuo se činicu. Evo ti keksić. Opa, ispade ti. Ispade ti keksić. On najviše voli te njegove keksiće. Blesan jedan. Ne sam sad da ga mazim, sav je blatnjav. Ovo, padala je kiša. Eno, čuju se pačkice. Danas su išle skroz ovde po dvorištu. Našla sam ih jutro studa da čvakaju, znači već su se oslobodile i tu da čeprkaju. Da vidimo šta radi kupusić posle ove kiše. Joj, jao, jao. Ovaj koda je nešto raščapkalo, ljudi. Ne znam šta se tu desilo, ali koda ga je nešto pojelo, vidite ovo. Svašta, stvarno svašta. Ovaj je lepu glavicu napravio, svaka mu čast. Znači, ovaj sa glavicom, ja se nadam, imaću jedan kupus. Videćemo. Kupus inače može ispod snega isto da opstane. Ovaj, i ovaj je krenuo da formira glavicu, fino. Fino, fino. Ovaj nije, ovaj još, ali ovaj najlepši. A ovi ostali, čudo. Ali najjači mi je ovaj najmanji ovde što se bori. Nikako da izraste, izgleda mu ne prije zemljište taj deo. Ovaj. A ovaj tamo pojeden skroz, a nigde ni traga ni glasa od puževa, ljudi moji. Pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Nema ih nigde preko dana. Da, kako oni noću to sve ispojedu, nemam pojma. Da vidimo šta radi paradajz. Evo su ova dva paradajza. Znači, dobro su. Neće on pocrveneti, sad ide hladno vreme. Da vidimo ove ovde. Oni su svi potpadali, vidite, samo jedan ostao ovde. Šta da se radi, ovde još cveta. Još cveta. Evo, eno su pačkice. Leo je naravno poludeo. Gde ste? Čule su me. Čule su me. Pa su došli. Leo, smir. Smirela. Gde ste, koke? Šta radite? Šta je, pačak? Koke, ajmo tam. Ajmo. Ajmo. Ajmo, dečurlio. Kokice. Ajdi ti. Ajde. Ajde da jedeš. Ajde da vam dam da jedete. Ajde. Mala. Gdje si, mala? Ajde, koko. Ajde, idemo. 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 Gečarone. Ajmo. Ajmo. Evo ide ova za mnom. Gdje ćete tamo? Ajde, ajde. Ajde. Ajmo da klopamo. Ajde, pačkice. Jel imate vode? Nemaju vode, ne, moram da im sipam vode. Ajmo sad da se vratimo tamo po jednu flašu vode. Ajde vi taman uđite tamo dok ja idem po vodu. Da vam dam da jedete. Ja. Da li imam vode uopšte? Trebalo bi danas da odem i po vodu. Šta da vam kažem, ljudi? Imam 4 flaše. Super. Idemo jednu. Njima treba pola. Da se napune one dve čantre. Opa. Izvinjavam se. Ajmo, pačkice. Ajmo, ajmo unutra. Ajde, kokot. Ajde, kokot. Ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo. Da prospemo ovu brljavu vodu. Ovde što ste izbrljali. Da sipamo čistu. Vidi, ovde ima i lišća. Da sipamo čistu vodu. E sad, kako ću to da izvedem? Moram da stavim kameru ovako između nogu. Da im sipam vodu. Ne znam kakav će snimak da bude. Ne.
da im sipam čistu vodu. Opa! Ovdje da stavimo flašu. U ovoj, ima i u ovoj vode, nisam znala. Ajde, šta je bilo? Ajde, vidi, oni to rasitne. Nemoj da mi kljucaš prst, ajde beži tamo. Evo, pačkice odmah piju vodice. Šta je ovo? Neki grumen. Opa. Koke. Neki kljuckaju. Ajde vamo. I pačkice vole tu. Pačkice, evo vam. Kva, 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 kva. Ajde. Ajde, lepo. Pačkice. Ajde, da vide oni da im ja sipam. Ja njima ovako sipam da oni vide i onda oni dođu da jedu. Ova mala koka, kako je mala? Poko, koko, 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 koko. Mala koko. Najmanja koka i najvaće su preživele. Vidite kako je mala. Što sam tako mala? Šta je? Hoćeš da jedeš? Ajde. Hoćeš iz ruke? Ajde, ajde, evo ih. Evo ih. Terminatori. Ajde. Evo ti zlajo. Kljuckaj. Ajde. Ajde. Evo i pačkice gledaju, hoće pačkice. Opa, pačkica čapila petla. Ajde. Hoće i ona iz ruke. A koko, šta, čvakaš me. Čvakaš me. Ajde, klopajte. Ajde. Idem ja. Znači, ja sam sad vama dala da jedete. Pijete vodice. Idemo dalje. A ovdje vidite kako su iskakili. One spavaju ovdje na ogradi. Popnu se ovdje na... Neće na merdevine tamo i na onu dasku što je stavio cvela. Nego vole ovdje na ogradi da spavaju, ne znam zašto. A ova mala, ona spava ovdje. Ona se popne ovdje. Evo ovdje je kakila, ovdje stane. Ili ovdje. I tako spavaju tu. Evo sad, kokice jedu. Slatkići moji. Ajde idemo da vidimo mačke na prozoru. Opa, ovdje je sve klizavo. Padala je kiša. Treba se provući. Da imamo ko nas čeka na prozoru. Njau, evo ga Belissimo. Eno je Miki gore. Gdje si Miki? Evo ga Belissimo, ode Belissimo. Evo ga došao Jupi naravno. Ko bi drugi? Ko bi drugi nego Jupi? Miko, gdje si Miko? Ma bre, oni su havari. Šta je Miki? Šta mjauće se? Evo, snimam te. Snimam te, vidim te. Ona je gore na prozoru. Popela se i kuka od ozgo. Šta je, Jupile? Jupile moj. Hoće da gricka, hoće da se igra. Uf, ogrebe me. Opasni bre nokti. Opasni nokti. Evo i Mika hoće se igra. Pa šta radite? Evo ga Minji. Minji, gdje si Minji? Minjončiću! Ne, Jupi je ono najveći uvaljivač od svih. Sad ću da te gurnem. Sad ću da te gurnem. Sad će onda se vrati 100 puta. Voli onda si igra. Jao, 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 jao. Blesane jedno. Idem ja tamo. Idem tamo, dosta sam se igrala s vama, igram se po ceo dan sa njima u kući stalno. Ovaj. Eto tako, vidjeli ste koke, nahranili smo ih, eno ih tamo čopaju. Ovaj. Treba da idem danas po vodu, joj, ne idem, mislim imam još 3 flaše. Ili da idem sutra. Vidjet ćemo, posle možda. Leo, okrenuo si tvoju šerpicu naopako. Čekaj, ajde. Okrenuo si naopako tvoju šerpicu. Šta radiš? Što mi laješ na patke? Što mi laješ na patke? Vrtiš guzom, vrtiš guzom. Dobro. Ništa ljudi, eto malo smo se prošetali, nahranili pačiće, vidjeli mačiće.
dali Leo keksiće i tako. Ove, inače, 11 stepeni je negde, tako? Mislim da sam videla da je 11. Jeste, 11 stepeni na ovom termometru. Prilično je prijatno, lepo je vreme. Tamo je sunčano. Vidite kako je sunce, nema oblaka. Baš je lepo, ali je hladnjikavo. Ajde više da dođe i ta zima. da dočekamo da... Ali tako je ove godine to miholjsko leto, šta da se radi. Ništa ljudi, vidimo se u lajvovima, budite mi pozdravljeni. Ljubim vas. Vum!